Bibi i njene priče. Bibi, Bobi i predivni biser. Ah, leto u čarobnoj šumi. Ima li šta lepše? Bibi i Bobi su se izležavali pokraj Desinog jezera. A Desi se brčkala, ronila, igrala sa šarenim ribicama i vodenim zmijicama. I mnogo se radovala. Jao! E, hvala, sad ste gotovi! Desi je duboko, duboko zaronila. Sve do samog dna. Jureći dve šašave zmijice. Na dnu jezera Desi je volela da drema u jednoj podvodnoj pećini. Ali ovog puta zaronila je na drugoj strani jezera, gde nije išlo tako često. I baš tada Desi je pronašla jednu džinovsku školjku. Au, koliko se samo iznenadila! Ama nikada, nikada nije videla toliko veliku školjku. I u tom momentu školjka je počela da se otvara. Kada se cela otvorila, nešto se pokazalo. Jedan veliki biser. I jao, koliko se Desi oduševila! Odmah je uzela biser i odnela ga na površinu jezera. Om, tom, tom, koliko sam srećna, pronašla sam biser. Moj i samo moj biser. Om, tom, tom. Desi, koliko ja znam, nije baš u redu uzimati stvari koje ti ne pripadaju. I ja to nekada nisam znao, ali sam naučio. Jel' tako, Bibi? Tako je, Desi. Ne znamo da li ovaj biser pripada nekome. A možda je biser hteo da ostane u školjci, hm? Ne, ne, ne. Sigurno nije hteo da ostane u školjci. On je moj, ja sam ga našla i ne dam ga nikome. Ne znam, nešto čudno. Om, tom, tom. Desi, Desi, da li si dobro? Čuješ li me? Desi! Biser je moj, ne dam ga nikome. Vrati me nazad u vodu! Au, čiji je ovo glas? Ne znam, ovo je nekakva magija. Ma pokazat ću ja toj magiji. Desi, Desi, kad te molim, vrati biser u vodu. Ne, ne vraćam ga. Prelepi biser je samo moj. Desi, nemoj da se svađamo. Vrati me nazad u vodu. Desi, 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 da li vidiš šta se događa? Molim te, Desi. Jo, šta? Šta da radim? Šta da radim? Desi, pomoći ćemo ti da vratiš biser nazad u jezero. Hajde, Bibi! Om, tom, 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 tom. A, šta se događa? Ne znam, biser pravi penu. Ne, sve je moja krivica. Ne, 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 ne. Nisi ti kriva, Desi. Ovo je nekakva čudna magija. Kakvo čudo!
Meni se čini da je ovo neka dobra magija. Da, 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 znam, i meni. Jao, sirena! Da, ja sam sirena srebra. Hvala ti, milo vodeno stvorenje, što si me spasila. Razbila si čini koje je zla veštica pacila na mene i zarobila me u biseru. Bila sam zarobljena u onoj školjci više od 1000 godina. 1000 godina? Strašno! Ja te nisam spasila. Ja sam samo... Jesi, ti si me spasila i zato ću ti biti večno zahvalna. Zaista, ne znam kako da ti se odužim. Ma ja sam samo uzela lepi biser i... Izbavila me iz školjke. Samo je trebalo da me ostaviš u vodi, pa sam zato onoliko vikala. Ne smem da budem dugo van vode. Ako se desi, tada mora makar rep da mi bude u vodi. Tom, Tom, nisam to znala. Mnogo mi je drago što sam ti pomogla. Tom, Tom. Tri put ura za desi. Ura, ura, ura! Ajmo tri put ura i za sirenu srebru! Ura! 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 I tako je desi, a da nije ni znala, napravila dobro delo. Spasila je predivnu, prelepu sirenu srebru koju je nekada odavno začarala niko drugi nego zla veštica. A u tom slučaju, drugari, pričat ćemo neki drugi put. Mada, društvo, čekajte, nije ovo kraj. Imam još nešto da vam kažem. Od tog dana u malenom šumskom jezeru živele su dve komšinice. Desi i Sirena Srebra. Desi je živela u podvodnoj pećini na drugom kraju jezera, a Sirena Srebra je napravila dom od ogromne školjke u koju je nekada bila zarobljena. A sada, drugari moji, stigli smo do kraja priče. Želim vam lepo veče, a mi se gledamo uskoro uz novu priču.